Ja sam onaj koji piša tvoje liti, što na zemlju spusti sve što misle da su bitni. Mislimo da će biti super, mi smo svakako došli da se super provedemo, da malo pevamo sa našim fanovim ljudima koji su došli da se večera zabave, tako da eto, nadamo se će biti super i namenjivo. Predstavnice, kaži mi, da li si pripremila neki poseban styling za večeras? Jesam, ali neću ništa da otkrivam još uvek. Znači, ostaje kao tajna. Ova muzika te tera na to. Ova muzika te tera na to. Jer ova muzika te tera na zlo. Ova muzika te tera na zlo. Ova muzika te tera na to. Ova muzika te tera na to. Jer ova muzika te tera na. A ti sam si me lagala. Bezko ja to je Balkan, volela je ne do kraja. Nijedna ne ponovi. Ova muzika te tera na to. Ova muzika te tera na to. Jer ova muzika te tera na zlo. Ova muzika te tera na zlo. Ova muzika te tera na to. Ova muzika te tera na to. Jer ova muzika te tera. I u Hrvatskoj gostujući u jednom klubu dokazali, kad sam video slike, kad mi je poslao video snimak sa tog, ja sam stvarno shvatio da tu 3000 ljudi peva Mihajlovu pesmu. I zajedno se s njim toj pesmi raduje. Mm-hmm. I tu su zaista, ne znam, i scenski efekti, sve to kao da je to, on je rockstar.